Dobroveče, Alek, dobroveče, dragi gledalci. Hvala vam na što ste se odazvali pozivu da razgovaramo o pitanjima koja odavno muče srpsko društvo i pokušavaju se riješiti na ovaj ili onaj način. Prosto, vi ste čovjek koji svojim životom svedoči o tome da je znanje možda nešto najviše što možemo poneti sa sobom, da je znanje nešto što jednu malu naciju može održati, da je znanje nešto, da je znanje neki najređi resurs koji jedna mala zemlja kao što je Srbija ima. Ono što vas posebno, posebno bar mojim očima karakteriše, je to da ste vi, bar koliko ja znam, uz Pupina, jedan od retkih ljudi koji je novac zarađen znanjem, na neki način teo da vrati zemlji iz koje polazi. Nažalost, ja sam bio u Idvoru i taj dom zadružni Pupinov i taj njegov legat, on je baš u onako tužnom stanju. Znači, do sada smo mi dobročinstva, legate, fondacije i tako dalje, obično vezivali za ljude koji su zaradili novac u biznisu, u trgovini, u ovome, onom i tako dalje. To su ti legati po Srbiji. Profesori nisu kod nas imali legate, verovatno što im je takav društveni status ili nešto drugo. Imaju legate pojedinačne biblioteke, ovo ono, neke nagrade. Ja mislim da u tom kontekstu ovo što ste vi uradili je prosto jedna vrlo, vrlo retka stvar. I ja bih kroz ovaj razgovor pokušao da nam vi, što kažete svoje mišljenje od samih početaka, od te jedne briljantne škole koje ste svi završili, od matematičke gimnazije, da nam kažete svoje neke uspomene na matematičku gimnaziju nekada, pa onda na sada, pa zašto je jedna matematička gimnazija. I u tom smislu bih molio prosto da vi, prošlo je dosta vremena od kad ste vi otišli, da se osvrnete na sve ove stvari i da pokušamo da odgovorimo samo na jedno pitanje. Kako prepoznati talente? Kako ih pomoći da se rascvetaju? Kako im pomoći da dođu do svojih krajnjih granica i kako na neki način stvoriti uslove da oni, iako odu da to odlazak bude privremen, kao što je bio u Srbiji iz 19. kraja 19. početkom 20. veka, jer veliki broj srpskih intelektualaca školova na polju, ali su karijeru napravili u Srbiji, Beogradskom univerzitetu, počevši od Dositeja Bradovića koji je na kraju to umro. U tom smislu, a sada čini mi se da prisutujemo jednom velikom egzodusu, jednom krvoliptanju, a Srbija, nažalost, niti može više da nađe ni bakra, ni olova, ni cinka, ni nafte i ovo ljudi što ima ako se raziđe, onda je što kažu, tužna je to neka sudbina. I u tom smislu, ja vas, što kažu, molim da podijelite sa nama i sa ljudima koji gledaju ovaj kanal te uspomene na tu jednu školu koja zove Matematička gimnazija. Pa, vrlo su lepe uspomene. Ona važila je za Štrebersku gimnaziju, da su tamo išli oni što samo knjigu znaju, što nose tegle na očima. Ali moje iskustvo nije tako. Prvo, ajmo da vidimo kako je nastala ta gimnazija. I da vidimo zašto je ona toliko dobra danas. I verujte, danas je bolja nego što je bila tada kad sam ja pohađao. Ona je nastala kao po uzoru na Rusku Andrej Kolmogorov gimnaziju. Andrej Kolmogorov je verovatno najveći matematičar 20. veka ili jedan od, možda uz Hilberta, ali svakako otac teorije verovatnoće, koji je teoriju verovatnoće stavio na svoje noge, aksiomatske noge. I Rusi su imali tu gimnaziju, Sovjeti, koja je nastala kao inkubator. Sovjetska je tekovina, ne caristička. Sovjetska je tekovina, da. Sovjetska tekovina i kao sovjetska i napravljena, znači dekretom ministarstva, bez obzira što je Andrej Kolmogorov, Andrej je učestvovao u upravljanju gimnazije. Ove naše, da. Ne, Andrej Kolmogorov je učestvovao u upravljanju Ruske, ali nastala je tako jedno sovjetsko vreme i mi smo ovde uvideli neko u komunističkoj partiji, u toj strukturi, ne znam kako, ali uvideli su potrebu da se to isto uradi i ovde. Bilo je potrebe za kadrom iz prirodno-matematičkih nauka i tehničkih. I ona je nastala. I nastala je po uzoru na tu sovjetsku i tako je krenula sa radom. I đaci su se prijavljivali, jako dobri. Imali smo
rezultate na takmičenjima, ne ovakve kakve danas. Gde je prelomno bilo? Znači, kopiranjem te gimnazije i strogim praćenjem plana i rađenjem po planu, nismo od te gimnazije napravili ono što je danas. Kvantni pomeraj u životu gimnazije nastaje onda kad su bivši đaci gimnazije počeli da postaju direktori. Mm-hmm. E tu sad nastaje ono kad oni koji su stasali u toj gimnaziji pa otišli na fakultete, doktorirali, dobili svoje diplome, vratili se kao kadar profesorski, pa kroz... Je li na početku bilo da asistenti PMF-a drže nastavu? U početku je bilo da su asistenti sa PMF-a, trebalo je kadra, to su ipak talentovana deca, jako dobro mogu da prate, možete im natovariti gradivo. Neće poleći, nego će to prihvatiti kao izazov, pa čak i ako svi ne uhvate svaki predmet, ali ih prihvataju kao izazov. Bilo je asistenata i univerziteta, ima i sada, to se dešavalo, znam da su neki od mojih profesora predavali nama, pa bum, ode i dobije docenturu na nekom fakultetu i tako. I odjednom samo nema tog profesora sledeće školske godine. Ali taj kvantni pomeraj se desio kada su bivši đaci gimnazije prošli kroz profesorski kadar i postali direktori i sada tu nastaje nešto novo. Mm-hmm. Oni s ljubavlju sada rade. Oni tu decu vide kao svoju. Oni tu sebe vide, tog učenika vide kao mlađeg sebe. Pa znaju da mu priđu i da mu kažu da je meni neko tako objasnio. Uporedo ide promocija i profesora i promocija škole. Neverovatno se desilo da je to danas gimnazija po jednom parametru najbolja na svetu, a parametar je da je to gimnazija sa najviše olimpijskih medalja. Iz matematike, fizike. Ali, to ne znači da smo mi najbolja matematička nacija, u Kini možda ima 10 sličnih gimnazija, ali svaka ponaosob nije kao ova naša. Tako da, zaista, tu je jedan koncentrat, u jednoj maloj zemlji koncentrat talenata. Sad, kako prepoznati talenat? To... Jedno pitanje samo iz vašeg vremena. Regrutacija đaka, da li ona regionalna? Jer obično škole, elitne škole, često se misli da je to studira socijalna elita. Što misli da ovde nije slučaj, nije to ni dobro. Kako je bilo organizovano da ti talente pokupiš, ne Beograda, ne uže Srbije, da li je bilo i u vašoj generaciji da dolaze ljudi iz Tutina, iz šta ja znam, i koji je backup, jer ona nije neka vrsta mini koleđa, ima li ona svoje domove, jer oni zajedno žive, to je novi kvalitet takve vrste škole, bar kako ja, znam neka iskustva iz sveta. Danas žive u domovima, u svom odelenju. Znači, cela Srbija je neka baza za regrutaciju. Na neki način, da. Tako je. Što je dobro, da. Što nije lako svakom poslati đaka od, pa ste sad ta gimnazija počinje od 7. razreda, treba poslati đaka od 13 godina, 7. razred u Beograd. Ali i mi smo u našem odelenju imali đake iz... Topole, Negotina, iz Pančeva, dobro, Pančevo nije mnogo daleko od Beograda, ali... Ali ona nastala kao savezni projekt, nije? E to ne znam kako je nastala, mislim da je nastala kao uviđanje potreba za kadrom, za... Ne, ja sam samo pitam, ne onim strogim partijskim kadrom. Škole San Siro, recimo, u Parizu, u smislu da ti iz cele zemlje imaš elitu neku, ili je ipak to se završilo u širem lokalu? Nije bilo, pazite, i Zagreb imao sličnu gimnaziju, i Sarajevo imao sličnu gimnaziju. Znači, rasulo se već po republiku. Sarajevo imao samo jedno odelenje u okviru gimnazije, znači to se kopiralo kasnije i u Zagreb i u Sarajevo. Nije to bilo samo za Beograd, retko su dolazili iz drugih republika. Možda nekad kada neki od funkcionera partijskih ili državnih se premesti iz Sarajeva u Beograd, pa to dete onda... Da, to je drugo. Nešto ste pomenuli. Bilo je tu
đaka prijemni ispit, prijem nije bio po babi i po stričevima. Nije bilo po deca lokalnih budža. Bilo je i takvih, ali su radom došli tu. Možda jedan izuzetan primer, evo da kažem, ćerka gradonačelnika Beograda, bivšeg Žike Kovačevića, je bila u gimnaziji. Mm-hmm. Ali ne zato što je to tata napravio, nego je ona zaista fenomenalna. Eno, ona danas dekan tehničkih nauka na NYU, na New York University. Znači, žena koja danas fenomenalnu karijeru ima, ona je bila tu kao dete jednog tadašnjeg funkcionera koji je daleko dogurao i diplomate. Ali je bilo i dece, mislim, jednostavno radničke klase, znate. Ono što ja mislim da je strašno važno kao neka ideja ovog razgovora, ne treba da neko bude kažnjen svojim poreklom, ali ne treba da bude ni nagrađen. Naravno. Britanski prinčevi završavaju koleđ, ali ne doktoriraju. Mislim, nisu ljudi koji su, nijedan se nije prostavio nekim velikim znanjem. Oni su statusno, idu u dobre škole i tako dalje. Oni statusno idu u dobre škole, ali ima tu... Često i ne završavaju. Ali pošto imaju ono obezbeđenje, da. A ne sme da se zna koje je obezbeđenje, onda regrutuju ljude u tim bezbednostnim službama britanskim, regrutuju da. Mlade ljude bez fakulteta, da oni kobajagi postanu studenti. Aha. I onda oni moraju da polože prijemni za Cambridge. Da. I onda te neku dvojcu agenta koji prate princa, agent mora da upiše studije. Da, znači da. Mora da bude iskonski bistar, da prođe prijemni. Da, nije samo policajac. Neverovatno šta rade tamo. Eto, to je digresija. Pa ne, te digresije mislim su baš govore o karakteru društva. Jer koliko ja se sad razumijem, ja nisam imao tu priliku da studira Cambridge i tako dalje, ali znam i ljude koji su to tamo studirali. Ti si princ, ali ti moraš da stanoviš u domu. Ti nemaš nikakve posebne privilegije, pa čak i taj bezbednjak i on mora nešto da uči. U tom smislu, zašto je to dobro? Jer mi imamo sada u školama, da škole se proglašavaju neke elitnim, zato što su njihovi klijenti elitni. Što je babo elitni. Što je babo. Da. I to je, to postoji u svim segregiranim društvima. Ali ti kad odeš u koleđ, ti se ipak izjednačiš, ja se sjećam ove priče za Georgea Busha, a nema veze, ti si tamo došao, niti nešto posebno znaš, niti dobro veslaš, niti neki sportov, ni po čemu nisi izuzetan si po poreklu i gurate jedna elita i tako dalje. To je dobro za englesko društvo, ono mora stalno da usisava nove talente, jer prosto verovatnoća da ti nasleđuješ talent nije takva. Svi veliki ljudi nisu imali čak ni potomke. Redko. Švajcarcovi, Bernoulli su kroz par generacija. Pa ne, to se može desiti, ali statistička signifikantnost je vrlo mala. Da. Znači, suština je društva da stalno obnavlja tu elitu na neki način da vrši inkluziju. I to jeste, ja mislim da je tajna Amerika u tome, što ona ima institucionalno ugrađeno da usisava talente. I da ih stavlja u svoj sistem i svoju kontrolu. I ne samo Amerika, pazite. Pa misli te uspešne države. Širenje i komešanje talenata ljudi, čuveni matematičar Euler, švajcarski matematičar, nije karijeru napravio u Švajcarskoj. Neko šta mislite gde? U Rusiji? U Rusiji, Petrograd. Da, pa Katarina je, pa Katarina, je li za vreme Katarine otišao? Ja mislim da je za vreme čak možda i Petra, ali 1700... A Katarina, ona je imala prosvećeni apsolutizam i kaže da iz cele Evrope Voltera, Eulera, ove... Onda je... Pa ona je to. I on nije znao ruski odlaskom u Sankt Peterburg. Euler nije znao ruski, tamo je dobro, ali Euler ima i univerzalni jezik. Euler je bio produktivan, nevjerovatno, ali... hoću da kažem, to nije samo Amerika sad izmislila to komešanje. Veliki svetski naučnici su potekli, imaju skromne korene, ali taj talenat, taj nagon ispliva, to je to jednostavno, to je prosto nagon. Boži čovek, dar koji u čoveku i kao magma. Vuče ga nešto da stvara. I sad, ko su ti ljudi koji stvaraju? Uopšte nema pravila. Uopšte može da bude neki ultra bogataš plemić, može da bude bilo ko. I može da radi bilo šta.
neverovatno je taj ljudski um čime se bavi. Da, da, i kako ne. Beskorisnim stvarima se bave, koje vekova, par vekova kasnije postaju koriste. Evo jednog primjera, Bajes. Bajes je bio fratar u Britaniji, onaj sa kopuljačom, i po ceo Božji dan je sedeo u onoj svojoj ćeliji, malo pojede. Njuti je bio fratar. I to je Bajesovo pravilo. Nekad zovu i teorema konačnosti verovatnoće. Čovek je samo sedeo i razmišljao. I došao do tog pravila. Imao vremena. Drugi primjer. Bernoulli. Danas mi imamo bitove. Nule i jedinice. Da, i mnogo se ovo što mi radimo, snimaju nas, digitalizacija. Sve je to u stvari verovatnoća, nule, jedinice, prijemi. To je Bernoullijev način. Bernoullijevi proces. Da, da. Šta je Bernoullijev proces? Bernoullijev proces je bacanje novčića. Padne pismo, glava, jedinica. Padne glava, nula. On je to ovako. Da, da. Po ceo Božji dan zapisivo. Pazite, to kad je on to radio, tada nije čak ni teorija verovatnoća stala na noge. Teorija verovatnoća stala na noge u 20. veku, ovaj pomenuti Kolmogorov. Ali ovaj čovek je to izučavao, da ga neko pitao šta će ti to, čoveč? A šta će ti to tamo u nekom 17. 18. veku da ti bacaš novčiće? On sigurno nije mogao da predvidi da će to da bude u bitovima, da će biti ove kamere. Da, ali što se mi udaljali. Ali nešto vuče ga da sazna, kopka ga i mora. To je, to je iz takvih ljudi kulja. Pa nakon čoveka da misli apstraktno, to je stvorilo veliku staru Grčku. Nije to svrsishodno mišljenje da ja napravim nešto što ću zaraditi novac, nego razmišljanje kao takva, apstrakcija kao takva. Ja igrom slučaja pratim tu neku filozofiju nauke, prosto onako kao rekreativnu stvar, i to me uvijek fascinira. Znanje, apstraktno znanje kao poseban ljudski nagon, ta upitanost. Pa ti kad istoriju saznanja pogledaš, Ti sad znanje konzumiraš u instant. Ti ga konzumiraš, a ne znaš suštinu tog znanja. Mi svi sada čitamo, mi sad svi klikćemo na mobilni telefon i znanje daje neko otuda, tako neki Google. Ali znanje koje dolazi iz glave, to je najcenjenije znanje. To je teorijsko znanje, počeš od algebre, od brojeva, od filozofije, od ključnih pitanja i tako dalje. Ono što bi ja htjelo, što kažem da sad kandidujem, vaše mišljenje. Jeste, matematička gimnazija je hvale vredna, jeste da ona je stvorena iznutra, ispolje i tako dalje. Šta mislite o ideji? Ja se zanosim nekom nesretnom idejom da treba društvu nametati kao princip znanje, što sada nije slučaj. I da li vi mislite da bi Srbija trebala da napravi ne jednu, nego bar 4-5 nacionalnih tih koleđa sa domovima, sa svom infrastrukturom, da prosto da ima sistem i regrutacije kroz osnovne škole i neki testova i tako dalje, a da onda ljude prebacuju iz jednog u drugog sistema. Pa je dostavljeno rečeno. Znači, vojska kao jedan hijerarhijski sistem, ona ima regrutaciju, ima neke komisije i tako dalje, pa onda on kaže, ova je za avijaciju, ova je za gard, ova je za pešadi, ova nije ni za što i tako dalje. Pa ne, i da onda tu decu od ovog malo ljudskog kapitala što ima u Srbiji, prebacujemo iz sistema u sistem, iz nižeg u više razrede, da mi formiramo neku vrstu ipak profesionalne nacionalne elite, ne političke. Jer nama će nedostajati profesionalci od veterinara, od lekara, od inženjera, neće imati ko ni napravi nikakvu analizu. Jer je ovo čemu mi sad prisustujemo, to je jedna apsolutna devastacija škole i školstva i znanja kao takvo. Robotizacija. Da. Robotizacija I mi mislimo, ja sa svojim studentima kad raspravljam, šta sam ja primijetio za 40 godina rada na fakultetu, i to je u slučaju jedan dobar fakultet da su pristojni studenti. Oni prosto nisu istrenirani, oni nemaju kapacitet lagerovanja znanja bez pomoći tehnologije. Sada, što ja sad da učim kad to sve negde piše? Ja kažem, ljudi, neće to ni pisati kad dođe đavo po svoje, pa bit će to isključeno. Pa ljudi neće znati se vratiti kući kad se isključi GPS. Mnogi u ovim perifernim zemljama koji su sad navikli i tako dalje, koji ne mogu ništa da odrede. I mene je uvijek fasciniralo, Eratosthen, šta ja znam, ili ovi kako su našli Ameriku.
Sa jednom jednostavnoj primitivnom spremom on je odredio tačku na zemlji gdje je on. A sad GPS, pa GPS kad otkaže, on ne zna ni zvijezde koje su na nebu i tako dalje. To su ta neka fundamentalna zvanja. Šta mislite o toj ideji? Kao jednom nacionalnom projektu. A možemo je uraditi čak ne koncentrisano, nego da škole krenu same. To je moguće da uraditi. Mislite da neka odelenja izuzetna. Da neka odelenja krenu. Da same škole, u okviru škole, kreiraju izuzetno odelenje. Da malo tu krenu. Inventivnost. Inventivnost se ne može naučiti. Ne može se nabubati. Misliti, to se ne može naučiti. I niti se može narediti. Ne može se narediti. Tako je. Ali šta se može? Može se pospešiti. Dakle, čak i bubanje nije toliko štetno. Jedan jako uspešan sistem obrazovni je kineski, baziran na bubanju. Zašto? Zato što jedino bubanjem možete naučiti te kineske karaktere. To, oni imaju kvote koliko moraju naučiti. Mada, da li da, 3000 znakova ili 30.000. Razvija svoj mozak da usvaja, ali mora da razvija i da bude inventivan. Pa nije, bubanje je pežorativno i ono je svakako bez veze. Ali jedan od većih talenata, Bogom Dani Đoković, šta je bubanje? Pa bubanje svaki dan. Pa treniranje. Ali čekajte, taj čovjek, koliko jezik i kako barata jezicima. Ni, ne sumnjivo da je on jedna raskoša ličnost, nego govorim u njegovoj bazičnoj zanimanju. Bubanje je da svaki dan se trenira 7 sati. Što kažu muscle memory. Pa da, pa šta je bubanje? Pa bubanje je kad ti vežbaš violinu 4 sata dnevno, pa vežbaš klavir 5 sati. Jel' genijalnost je samo jedna pretpostavka? Pa isto tako i matematika. I matematika. Jel' mora da vežba? Pa mora da. Mora da se vežba matematika. Ali mi smo to pežorativno bubanje. Do te mere se izvežba matematika da neke radnje postanu automatske, da nekoliko koraka unapred se vidi, ne moram stalno da kratim razlomak, nego vidim kroz 5-6 koraka unapred. Sve se to vežbom postiže. Da bi se skratilo vreme... Ma imaš kondiciju. Vreme se skrati, a onda skraćivanjem vremena za te repetativne radnje, čovjek oslobađa kreativnost... Kreativnost za drugu stvar. Za drugu stvar. Pa ja sam svojim studentima govorio, pa nije to sad stvar, nego moraš imati jedan kapacitet da možeš da smestiš kao i kompjutersku memoriju, pa i svoju memoriju. Ne da budu džepovi tamo prazni, a da sve čim otvoriš vrata sve ispada, odnosno zaboravlja se za 5 dana. Znači, fundamentalne stvari, tačno da imaš police na koje stavljaš fundamentalna znanja, trajna znanja, primjenjena znanja i tako dalje. To je prosto po meni jedna tehnika. Jednu još stvar, gdje sam ja se prvi put susreo sa vašim tekstom, ja mislim nisam, nije. I koja je mene fascinirala i to mislim da ste vi jedini čovjek koji je meni skrenuo pažnju na to. Ja znam koliko je problem obrazovanje, koliko je loše i tako to. Ja to manje više mislim da znam. Ali vi ste, radeći analizu PISA testova u jednom svom tekstu pre godinu i pol dana koliko beše, napravili jednu, po meni, fantastičnu analizu. Ja nisam znao kako ste došli do tih podataka. A to je uspeh PISA testova, mi smo uvijek gledali po nacijama, po zemljama i tako da i tako su ti podaci. Vi ste napravili, bar ja sam to čitao sam od vas to, napravili ste analizu socijalnog statusa i PISA testova, gde ste vi razvili jednu po meni dramatičnu istinu, a to je da bi bilo normalno da više socijalne grupe koje imaju novca ili obrazovanje zahteva novac, postiže uporednije bolje rezultate na PISA testova, deca iz srednjih slojeva, iz viših slojeva, jer cijeli mehanizam engleskog školstva ide na to da i one pokuša izvući talente iz svih slojeva, a ovi to mogu i da kupe. Cambridge i to se može upisati za novac i veliki čitav niz američkih univerziteta, ne znači da će ga završiti. Vi ste u toj analizi rekli da baš u Srbiji deca iz bolje stojećih porodica imaju višestruko niže rezultate od običnog sveta. To je po meni bila... Ja ne znam šta ovi političar radi, da li imali vremena, to bi meni bio alarm na uzbunu, jer mi smo to vidjeli pojedinačno kao sliku društva. To je da su naši ministri završili škole, ne znaju se gde, a svi jurišaju na centralne državne ustanove.
Znači, prosto, engleska elita pokuša i svoje biološke naslednike da obuči koliko toliko. A ovdje je ispalo da upisuje se privatne škole da se ne bi učilo. Tako je. Molim vas tu ocenu, jer meni je to recimo bilo fascinantno, to nije niko ovdje i vi ste uhvatili statistički to. Ima u rezultatima, ali ne upada u oči. Pa ne upada u oči, eto, što kažu, ja idem širom, otvorim oči, a meni nije upalo to. Kad pogledate statističke rezultate dece, kakve rezultate postižu đaci, u stabilnim zemljama i Zapadne Evrope i Azije, obično deca društveno-ekonomske elite postižu najbolje rezultate u školi, u proseku. Pa onda srednja klasa, pa onda tako idemo. Znači, ljudi koji su društveno-ekonomska elita vaspitavaju svoju decu da se škola vrednuje. Sad, možemo pitati zašto je to tako i zašto to nije tako u Srbiji. Ali normalno je da ljudi koji su do svog društveno-ekonomskog statusa došli školom, radom, znanjem, vrednošću i ne samo tim, nego penjanjem uz lestvicu, pazite, nije lako postati direktor kompanije kao što je Korean Airlines. Ne postaje klinac tamo, ne daju se uzde jedne takve kompanije ili Samsunga, ne daje se to nekom klincu, tekom konsultantu koje tek, jesu pametni ovi konsultanti iz McKinsey-a, ali to mu je postao da bude konsultant nekoj sedoj glavi. Mm-hmm. Jer seda glava želi malo inventivnosti mladalačke. E sad, penjanje uz tu lestvicu, vrednovanje meritokratije, ako u takvoj porodici odraste, e tako će i dete biti. Pa će to pokazati kroz školu. Mi imamo jedan drugi sistem, obrnut na glavačke. Pazite, dolazi se do ministarskih mesta žutokljunci. Ja se izvinjavam gospodi ministrima, ali to su žutokljunci. Bez radnog iskustva. Nisu se pokazali da nešto umeju da urade, nešto umeju da naprave. Da neki rezultat, nego tap ministar, pa ne znam, tap direktor negde, pa... Kako? Na osnovu čega? Na osnovu kog iskustva? I hoće li, kako će on preneti svom detetu taj model ponašanja? Dakle, sve je lako, sve može preko veze, nema veze šta si završio, nema veze da si kupio diplomu, a onda tako dete i odrasta. Odrasta i naravno da neće postizati rezultate dobro. Dakle, ta društveno-ekonomska elita Srbije je potpuno naopačke prevrnuta, da mi imamo jednu sliku gde srednja klasa, dakle, srednja klasa, računamo ljude, profesore, prosvetne radnike, lekare, ne ove ekstra budžet. Ne samo novac, nego rad te srednje klase, ljudi da, koji su svojim znanjem, radom, veštinama, došli do nekog socijalnog položaja. I polako se penju s tu lestvicu kroz svoje karijere. E, oni su ti koji našem društvu, to jest našoj deci, prenose model ponašanja. A elita ga u stvari kvari. Čudno se nešto dešava. Gde u normalnim društvima elita je ta koja vuče. Ali ne samo što elita vuče, nego elita je čak svesna da ne samo, da se ne guraju samo deca elite, nego i onog dole, seljače. Ako ga prepoznaš da je neko i nešto, da je neki Michael Faraday, koji nije tu bogat, ili Mihajlo Pupin, digni ga, daj mu šansu. Sutradan će on voditi društvo i biti elita i on će nekome tako. I ne samo to, evo, Živojin Mišić, pomenuli ste vojsku, nije on iz nekog grada, nije on pompezni neki general bio, on čovjek sa sela, ali prošao u vojnu školu, pa ga neko prepoznao i digo, prepoznao talenat. Da, ali u tom srpskom društvu, pošto ja znam, što kažu biografske podatke naših velikih vođa. I tadašnje srpsko društvo, ono ga je samo prepoznavalo Mišća u Kranju i iznudice. Kad se zarati, čim se smiri, odmah je on penzionisan i više puta. Baš je Mišić tipičan primjer koliko Srbija
mi o svojoj prošlosti mislimo bolje što je dalja. Pa mislimo da je u srednjem vijeku baš bilo to tako kao što mi učimo. I dobro, ti mitovi postoje. Ali baš je tipičan Živojin Mišić, recimo, čovjek koji se više puta dizao i padao i uvijek je napredovao na ključni tačka kad je došla Kolubarska bitka, kad je došao Solunski proces. A drugo je, da li se ceni dostojanstvo, recimo. I šta je dostojanstvo i šta je stav. Evo, recimo, kad ste pomenuli Mišića, mislim da mnogi ljudi to ne znaju od nas. Mislim, jedan događaj. Kad je kraljevina, kralj Aleksandar izbija na granice ove prema Karavankama, Celovac, Temišvar, sve, i raspada se Austro-Ugarska. Onda on, nošen idejom Jugoslovenstva i bratstva Južnih Slovena i to je sve velika ideja i tako dalje, praktično u tu vojsku prelaze ogroman oficirski kor koji ratovao protiv Srbije, prevashodno iz Austro-Ugarske godine. I čak se to kralj poziva, ovi se bune se ti oficiri koji ratuju već 10 godina, od 912. do 918. Oni ratuju 8 godina. Znate koji jedini čovjek nije prešao i odbio kraljevu porudu? Pa to je, i za njega se slabo zna, ja ga koristim prosto kao omaž njemu, jer meni je to bilo fascinantno. To je maršal Borojević. On je rođen u nekom selu kod Gline i on je stupivši u austrijsku državu, austrijski je podanik, napredo je i postao je feldmaršal. Najviši mogući čin i dobio je titulu, ko što je Englezi daju titulu sera, titulu grofa. I zvao se von Bojna, iz sela Bojna kod Gline. Na poziv kralja Aleksandra, on odbija da dođe u tu novu kralju. On koji je Srbin i koji zna sve o tome, i on je jedini austrijski oficir koji nije izgubio front. Front na Soči, koji mi je on komandu. Pala je Pijava, pala je Galicija, pala je ovo, sve je palo. I danas je granica Slovenije i ove Italije na Soči. On odbija, kaže, ja sam se zakleo Franji Josipu, ja ne mogu dva puta. I umro je, ja mislim, u siromaštvu u Belgiji, u nekom staračkom domu i tako dalje. Znači, prosto, ovo sam napomenuo kao princip jedne doslednosti. On jeste Srbin, on nije ratovao protiv Srba, uopšte. Njega nisu ni rasporedili da bude na Drini. Pitanje kako bi reagovao, jer o to bi prebegao i šta ja znam sad. Ali to je pitanje doslednosti. Nažalost, u našoj istoriji nema mnogo doslednosti. Naravno u političkom životu. Vi pristojite da ljudi danas pričaju jedno, sutra pričaju drugo. Ja sam na ovom kanalu jednu osnovnu ideju teo. Teško bili biti dosledan, možete biti dosledni samo jakim idejama. Pa da. Ako su ideje cvergljanske, ako su ideje nikakve, pa ko će tu biti dosledan? Jedna od ideja ovih razgovora koje se vode prosto da ljudi trebaju da paze šta govore i da se to negde pamti. Može čovjek da promeni mišljenje, može da promeni uvjerenje, ali mora imati neki ozbiljan razlog. Ali menjanje mišljenja, stava, vrednostnog nazora pre podne i posle podne, to je postalo moda. I to će nas vući u urušavanje sistema vrednosti i tako dalje. Jer je ključno za jedno društvo da li je vrednost znanja prepoznata. Vrednost znanja. Pa neki... Vrednost intelekt. Vrednost to što onoga što mozak uspe da proizvede. To je, pazite, istorijski gledano, ne znam, ali meni je jako krivo što nisam bio živ za tih 100 godina grčkog kvantnog pomeraja. Da. U istoriji čovečanstva, na tom kamenu grčkom, to nije bogata zemlja bila, Atina. Nije tamo bilo bogatstva, ne znam kakvog, nije tamo bilo reka velikih, pa velikih slivova, pa da se tu civilizacije velike. Ne, to je u stvari jedna relativno siromašna zemlja resursima. Gde baš tu da se sad rode takve ideje? Mislim, da ideje, tu je ideja dokaza, kao matematičkog pojma, se tu stvori, da vi pred porotom, sebi ravno, znači ja matematičar, dokazujem istinu neku matematičku pred 12-oricom, ili tada je bilo muškarci uglavnom, i dokazujem tu istinu. I onda se javlja pojam istine. Šta je istina? Pazite, mi trošimo mnogo vremena na televizijima da vrdamo istinu, da iskrivljavamo, da ubeđujemo one druge u naše viđenje, a oni
imaju, razvijaju pojam o jednoj jedinoj istini. I da se istina može dokazati. I kreće da se razvija pravna istina. Dakle, možete dokazati istinu pred porotom. I sada imaju isti koren, pravo i matematika, u dokazivosti istine. Naravno, onda divergiraju, a pravo ide u Rim. E sad, Rimljani uzimaju i taj koncept i kaže, aristokrata rimski, pa što bi se ja patio da dokazujem ja istinu, unajmit ću ja nekoga, Grka. Eto advokata, postaje advokat. Znači, on će sad prodavati moju istinu i umjesto mene pričati toj poroti šta je istina. Ali vratimo se opet na taj grčki kamen. Demokratija. Pojam demokratije, opet, neverovatno nešto, nije postojala do tada, odakle im ideja, odakle im da stvore nešto što niko do tada nije mogao da pojma, da shvati, da može tako da se uredi društvo, a oni to sve u tih nekih stotinak godina Platona, Sokrata, Aristotela, zaključno sa Aleksandrom Velikim, koji je onda otišao u vojnike, znači nije, on je već. I još nešto se dešava, to rađanje zapadne civilizacije kao antiteza istočnoj. Dakle, vrednovanje ljudskog umnog dostignuća nastaje u toj Grčkoj. Evo primjera, dve najstarije teoreme u matematici. Pitagorina i kineska teorema ostataka. Otprilike u isto vrijeme nastaju fundamentalne teoreme u matematici. Kineska? Kineska teorema ostataka. Aha, ne znam. U čemu je razlika? U Grčkoj se zna ko je tvorac teoreme. Pripisuje se čoveku kao najviše ljudsko dostignuće, umno dostignuće. I teoreme kreću da se nazivaju po ljudima. A šta se dešavalo na istoku? Šta se nazivalo po ljudima? I po kojim ljudima? Samo po generalima i po vojskovođama. I danas, 2500 godina, kasnije, mi znamo ko je Pitagora. Da li iko zna ko je vladar te neke države bio u kojoj živo Pitagora? I onda se zapitajmo šta je bitnije. Šta je bitnije? Biti na funkciji ili imati delo iza sebe? A najviši, znači delo može da bude pesma, može da bude književno delo, može da bude naučno delo, može bilo koje delo, može da bude delo tako što ćete kao profesor obrazovati kadar, Vujić, profesor čuveni. Dakle, delo je bitnije od funkcije. E, a gde smo mi u Srbiji? A dobro, mi smo negdje... Ljudi bore za delo ili za funkciju? Pobiše se ko će bude na funkciji nekoj. To je rentabilno. Apropo, imamo filozofiju istorije, to što vi pokrećete kao pitanje, to je opet, što kažu, jedno duboko pitanje civilizacijsko. Grci stari su osnov, oni, to je vidljiv čovjek zato što je to doktrina individualizma. Kineski sistem celi, traje 5000 godina, zasnovane na kolektivizmu. Ovaj je čovjek koji misli. To su ratari i stočari. Kinez je zagledano mulj i sad i pirinač i sluša i možda prokopa kanala od Pekinga do San Franciska. I to je njegova civilizacija, repetitivna ipak u suštini. A ovo je civilizacija gdje je čovjek sam i nebo je nad njim. Zašto se rađaju velike religije? U nekim narodima, a recimo jedna od najvećih civilizacija na svijetu i najdugotrajnija, nema svoju religiju, nema svoju filozofiju. Ima Lao Tse, ali to su sve svetonazor, to je više način života, socijalne i političke vrednosti. To nisu ontološke stvari. On se ne pita odakle smo. On pokuša da uredi tu masu koja funkcioniše od Lao Tse do... Tako da je to prosto jedno strašno pitanje. Ja nisam ni znao, ali ja sam sad bavio se time, ali ja sam čovjek ugodan pa sam pozaboravljao.
Ja ne znam da Kinezi imaju matematici, o najabstraktnijoj nauci, neko veliko, evo za ovu sam teoriju prvi put ja čuo, ali dobro, neznanje ne opravdava mene, ali nije u toj baštini ti fundamenata, u filozofiji nije sigurno, u matematici nije, algebra je arapska. Ne, algebra nije arapska, algebra je, mislim, mi pripisujemo Arapima i algebra. Indija. I Indije. Da. Dobro, mi smo je saznali. To je iz Indije. Ali opet ne znam koji je taj matematičar koji je izmislio nulu. Pazite, nula je jedan najabstraktniji broj. Pa zar nisu Arapi? Ne. Indijski matematičari. Pa da, pa je prešlo preko... Pa su ovi napravili arapske brojeve i krenuli da računaju nulu. Da, to su indijski brojeve, ali mi znamo kao arapski. Ali nulu... Pa si čovek kad se rodi, dete kad se rodi, rasta, ono, nigde ne vidiš nulu. Vidiš jedan, artikl dva, broj se od jedan. Da, pa prirodni broj. Nula se ne vidi. Treba je izmisliti. Nula je proizvod mašte. Nula je proizvod mašte. A bez nule nema algebre. A bez nule nema ničega. Da. Tek kad postavite nulu, možete da preslikate preko nule pa u negativne brojeve. Dakle, nula je proizvod mašte. Da. Ali ne znamo, ne zna se ko je taj izmislio nulu. Njemu treba, ne spomenik, mislim, njemu to je civilizacija. Da pomaš taj što vi kažete kvantistom. E to se desi u Indiji. E da se vratimo na ove škole. Kao što se ova teorema desi u Kini, ne zna se ko je tvorac. Apropo kad ste pomenuli Aristotela i uopšte koliko je važna škola, Aleksandar Makedonski, ti 20-ak ljudi, to su Aristotelovi đaci. Da. I to su komandanti. Bio je samo jedan koji je preuzet iz očeve garniture i toga ličnog bio Aleksandar na Hindukušu. Jedan koji je bio 50-60 godina. Kliteki, kako se zvao, beše. Znači, da ti iz jedne filozofske škole, koju mi poznajemo kao Aristotelovu školu i tako dalje, stvoriš jednu takvu fascinantnu energiju koja osvoji čitav svijet. Praktično čita poznati svet, to svoji, doduše, kako je sad završeno, nije ni važno. E, u tom smislu, što bi, kažem, to bi bila pala mi ideja, da otvorimo još jedno važno pitanje. Da je škola jeste i knjiga, škola jeste i novac, ali škola je pre svega i zgrada i tako, sve i kompjuter, i inovacije, i WC, i koji ovi kreće kad su izbori i tako dalje. Sve je to škola i to je sve važno, ali škola je definitivno čovjek. To je đak i nastavnik. O đaku još, evo, vi mislite kroz vašu fondaciju da mu se olakša to i tako dalje, što je hvale vredno, ali izgleda da smo mi zaboravili ovaj nastavnika. I da je urušavanje naše države počinje upravo sa ponižavanjem prosvetnog radnika. Jeste. Vratimo se ovo, koja je svrha škole? Aristotel nam je pokazao primjerom koja je svrha škole. Da tim đacima dozvoli da dostignu svoj maksimum. Aristotel je mogao da kaže, ma daj da mi napravimo vojsku. Ajmo njih, mi na dualno obrazovanje, pa odmah mi njih, od njih vojnike da napravimo. Da. Ali ne, on ih je učio filozofiji, silogizmima, logici, a oni su onda postali vojnici. Vojnici naoružani znanjem, inventivnošću. Nije Aleksandar dobio bitke tako što je silom. I masom. Nego inventivnošću je pobeđivao jače vojske. E sad me pitajte to pitanje. Da li je ovo dualno obrazovanje dobro? Ma, ne valja ništa. Ne znam, ja to dualno ne sad. Može dualno obrazovanje ako imate privredu, nek ta privreda plaća da dođu iz te privrede i nek uče neku decu. Ma to je konkretizacija, to je obuka. To je obuka. To je, pazite, da je Aristotel učio Aleksandra Velikog obuku, ne bi Aleksandar bio to što je postao. Ne bi. Ja i ovom dečku koji vodi ovaj studio, on je tehničko lice, ja kažem, jedna je stvar da ti znaš da upališ mašinu. Jedno je to znanje, jedna je zarada. A drugo je sasvim znanje da ti znaš da napraviš mašinu i da je prodaš. Znači, onaj ko pravi šivaće mašine, od Singera pa nadalje, on se obogatio, a ne oni koji šiju košulje. I treći nivo, da smisliš novu
Ne da napraviš neku... Da. Nego da smisliš novu, da u smislu da stalno praviš nove mašine, pa da sad napraviš mašine koje prave mašine. E, tu je zarada. Nije zarada u repetitivnim stvarima kako se okrenuo naš model. Nego prosto da se vratimo na ovo. Ja mislim da je naš sunovrat počinje gubitkom jednog vrednostnog statusa nastavnika u društvu. Ne govori se džabe, pop, učitelj, šta ja znam, šta sve već čini neku bazu društva i tako dalje. A ovo je sad došlo do toga da je prosto ovaj... Prosto se pežorativno odnosi država, društvo prema nastavnicima i tako dalje. Zadnji primjer je ova vakcinacija. Mislim, da li ona treba ili ne treba i tako dalje. Nije se niko setio da vakciniše učitelje. Prvo se setio policajce da vakciniše, ili tako? To ne znam. Pa, zna kako je u Americi. U Americi su zdravstveni radnici, prosvetni radnici i stariji od 60. Pa koliko ja znam, prosvetni radnici nisu kod nas na spisku, nikako. Pa normalno bi bilo da... Ja mislim da nisu, ali... Mislim, vratimo se na ovu koronu, sad ajmo na tog prosvetnog radnika. Mnogo je pretrpeo. I ne zna se u ovom društvu koliko je prosvetni radnik pretrpeo. Duplo više je radio. Duplo više je radio zato što su mu razbili odelenja na dve smene, pa je dva puta predavao isto. 15 orici sada, pa 15 orici posle. Pa onda od kuće obsluži ove što rade online nastavu. Jako, jako puno je prosvetni radnik radio. Razboljevao se. I to se ne zna, jer nije na onom bedemu zdravstvene zaštite i zdravstvene zaštite. Da. Ali su puno pretrpeli. Prosvetni radnik danas, ja sam inženjer, bavim se procesiranjem signala. Digitalizacija je moja struka. Ja čak i znam šta znači reč digitalizacija. Ja ne verujem da masa ovih političara uopšte zna šta znači ta reč. Što znači elektrotehnički termin digitalizacija. Či prevođenje iz analognog u digitalno, šta to znači. A ova digitalizacija prosvete, ovo što se danas radi, to je jako, jako opasno. Mi smo na pragu da od tih elektronskih učionica, tih elektronskih udžbenika, tih svakakvih naprava, gde će učitelj da sedne u učionicu i na klik da pusti video i da video predaje umesto njih, zapitajte se kuda to ide. Prosvetni radnici, zapitajte se kuda to ide. Da. Postaćete roboti. Roboti će uzeti vaš posao. E sad, ima sfera gde robot može da radi nešto, da oslobodi čoveka od repetitivnog posla. Repetitivni, manipulativni radnik, da. Obrazovanje nije repetitivni posao. Obrazovanje i dalje zahteva kontakt između čoveka, učitelja i drugog čoveka, učenika. Interakciju. Nama se sad prodaju ovde kao neki interaktivni softver, interaktivne mašine, skupe na šifru, sve to puno košta, dajte robote, dajte digitalne učionice. Prosvetni radnici neki ne razmišljaju dovoljno da će ih to skrajnuti, da oni u stvari sebi kopaju grob, prihvatajući to. Možda im je danas lakše, znate, umorni su, puno rade. Lakše im je da kliknu na dugme i da to sad neko drugi ispredaje nešto nasnimljeno. Ali to nije dobro ni za radnike prosvete, ni za učitelje, a ni za decu. Jer nema interakcije čovek, dete, čovek, učenik. To ćemo da izgubimo. I ne može softver da bude interaktivan, koliko god ga oni nazivaju interaktivnim. Najbolje sredstvo interaktivno za podučavanje je čovek. Lice budice. Jer da nije, šta će se taj sledeći korak? Će nam majke zamenjivati roboti. Znate, moći će roboti da previjaju dete. Jednog dana, da. Da. Previće dete i nahraniti. Će vam zameniti majku. Da. Neće vam nikakva digitalna učionica zameniti učitelja. Pamet u glavu, prosvetni radnici. Pamet u glavu. To vam kaže jedan
čovek koji se bavi profesionalno digitalizacijom. Možda je najbolje narodni poslanici da budu digitalni, sve da oni nemaju druge. Pa ne ozbiljno, što sad mislim. Da, ovaj klikne, oni glasaju. Oni su na zvonce. da, tako, ovaj. Tako. E, apropo, kad ste pokrenuli tu temu, ja 40 godina, što kaže, i više, bavim se usavršeno podučavanjem i sebe, pa delimično i drugi. Ali je problem je baš tog živog čoveka. Ovo o udžbenika, što meni, o tome ćemo i kasnije pričati, ali meni se zaista nije jasno ovo što su oni napravili sa udžbenikom, takozvana konkurencija, da deca, da nastavnici, učitelji odlučuju o tome i tako dalje, ali to ćemo ostaviti za kasnije. Nego jedno pitanje, ja sam se stalno pitao, i ja kad sam profesor bio, treba dati studentima da čitaju najbolje knjige, da čitaju originale, a da profesor bude samo vodič da im potpomogne da razumeju. Vi danas imate toliko prerađivanja u fundamentalnim stvarima da imate na filozofskom fakultetu da niko ne čita originale, niko ne čita Aristotela, već traže od nekog profesora da im on prepriča šta je Aristotel teo da kaže. Potpuno je postalo sve perverzno, pomalo suludo. Znači, prosto nastavnik treba da bude kao dobar sveštenik, da potpomogne verniku da, koji čita Bibliju ako nešto ne razume i tako dalje, i u tome je njegova velika, velika uloga. A nažalost, ovaj, ne da bude instant tamo neki vodič i usmerivač i tako dalje, skretničar. Zašto se to ušlo? Ja ne znam. Ja bar znam kakvi su ovdje kod nas uslovi, ne znam kakvi su uslovi u osnovnim školama Americe, recimo, to me baš sad interesuje, znam malo na univerzitetima kako je. Evo još jednog primjera, mi smo odrasli u komunizmu i imali smo predmet marksizam. Jel neko čitao Marksa na tim predmetima? Jesu nas teralo. Nas je teralo tamo na ekonomskom. Pa, nije lako tri toma kapitala. Ne, nego smo mi imali marksizam gdje je nama neko prepričavao kako da razumemo Marksa, da. Bez da smo ikada pročitali Marksa. Znači, ja sam imao taj marksizam u srednjoj školi i na fakultetu. Nikad Marksa niko nije tražio da pročitamo, nego interpretaciju nekog profesora da nam on prepriča. Ono što je komitet, kako ga je preveo. možda bi bili bogati i umno da smo zaista čitali Marksa, jer on je bio pametan čovjek. Kako god okreješ bilo kakve notifikacije, ja ne padam u ljude opčinjene marksizmu. Isto, to imamo sa Aristotelom. Ne čitamo Aristotelom. Da je Marks bio veliki mislac, jeste ovaj, i da ga vredi čitati, ovaj, vredi ga čitati. Mene su naterali da pročitam, ovaj, ali onda sam ja video, i poslije kad sam video uopšte Marks, i njegov čitav koncept, to nije zahteva zrelost. Jeste da se sad to raspalo. Ima u Triru da je Marksova rodna kuća. Prvo je Marks visoka srednja klasa, jevrejska klasa, i taj Trir je mnogo značajan grad uopšte za istoriju, a meni je u gimnaziji ostao skriven. To je najseverija tačka gore gde je Rim došao, ne samo što je rođen Marks, već je to jedina vizantijska crkva. Ovaj, arhitektonski je u Triru. Pa ovaj odrast u Triru koga mi hoćemo da prisvojimo ovog iz Niša, Konstantin. Aha, on pa u Triru, znao, da. U Triru je majka je Trira i ta ima jedna bazilika potpuno kao što imate na istokove. Tako, nema uopšte ni jedna druga crkva gore, severno, tako dalje. Mnogo je interesantno. I sad Marksova rodna kuća i sad ja lutajući u žena marksizma, nego je to tako žena saznanja. Strašno je važan taj Trir grad. Mnogo je važan. I sad imamo Marksove kući. Ogromna je to kuća, jer inače su oni živjeli i tako dalje. Mada je on pričao eksploatacija, čitav život živio na tuđi račun, kroz miraze, kroz Engelsa, kroz ovo. Mislim, vrlo je jedna neobična ličnost. I sad je na vrhu gore bio jedan veliki globus, ja se sjećam, da je prikazano crvenim bojom šta su zemlje komunističke i postkomunističke. Ja gledam taj globus, obrušim tog globusa, to je 2/3 crveno. 2/3 je to crveno. Tu je crveno skoro cela Azija, Rusija, pa Kina, pa Indokina, pa Vijetna, pa Kambodža, pa Egipat, pa gore, dole, pa Južne Amerike, ove revolucije i tako dalje. I to je zaista jedna ideja. I marksizam ima jednu veliku priču o raspodeli. On je doktrina raspodele. I zato je prijemčiv. On nije doktrina stvaranja.
taj model stvaranja bogatstva i njegove raspodele, to nije rešen, taj konflikt u marksizmu, zato su se ta društva raspala. Apropo, sad da ne pametujem ja, pošto je umro vladika Atanasije, koji je bio jedno interesantno i najveći dogmata kod nas, najveći znalac religije, sad sam ja držao neko predavanje, što ja pričam na skupu teologija o javnoj sferi, vidim ja, on sedi prvi u prvom redu, blaženo počivši, i drži on olovku i on voli da se svađa. Voli da svađa se. Polemiše, on je pun strasti i tako dalje. Njega ljudi obožavaju, ja kažem, niste vi pop, vama samo sablja fali i tako. Pun je, jezik reže. Ne, pun je života on. I tako. I sad ja počnem da pričam o ekonomski neku priču, sa njim se ja polemišem, ima sad u Bibliji jedan stav koji kaže, ko ima dve haljine, neka jednu da bratu svojemu. To je bazična stvar. I onda ide sljedeća rečenica i dade mu. I ja kažem, sad smo mi rešili pitanje raspodele. I to je sve lepo, to je empatično, to je komunizam. Sve je to tačno. E sada, imamo li mi odgovor na pitanje da li će neko ponovo želeti i uraditi ponovo dve košelje da ima. Pa ne, problem su svojine, sticanje i tako dalje, i tako dalje. Apropo toga, znači, mene zanima to profesor. Da, kako mi možemo i šta treba uraditi po vama i kako je to u toj Americi? Ja znam delimično po Nemačkoj da je to dosta dobar status, baš u osnovnoj školi sad gore, drugo su univerziteti, da to bude, jer je odatle sve počinje. Ako je taj stup prosvećivanja ponižen, a to je taj učitelj, džaba onda i udžbenici da budu besplatni, da budu digitalni, da bude sve online i tako dalje. Ako je on prosto, ako je on kao vodič kroz lavirint saznanja, jel tako, on te vodi kroz to, kao ona Laura Petrarku i tako dalje. Prosto, ja ne vidim da će biti rješenja, a Boga mi, ja i vi. Rekli ste jednu ključnu reč, da je on vodič. Ali da li se danas, sad ćemo da kažemo da to tako ne izgleda u Srbiji, prosvetni radnik nije vodič. Prosvetni radnik, od njega se zahteva da sluša. On je tu da sluša direktora, on je tu da sluša ministarstvo, on je tu da popunjava rubrike, da kaže, jesi uradio to? Jesam. Strihira. Strihira, da je prošao kroz to non stop neke obuke, kakve obuke, seminari neki, on mora da ode na to, on tamo ne nauči gotovo ništa, ali to strikira i on prolazi kroz neke radnje, a ne tako što on vodi. A vodič je neko ko je inventivan, ko je samoinicijativan, koji ne nailazi na otpor čim pokušava nešto novo, jer se ne uklapa u strategiju ministarstva ili škole ili direktora ili, dakle, ako on, prosvetni radnik, mora imati inventivnost, mora mu se dozvoliti da bude inventivan. Znate, ako mi da bude slobodan, da bude radoznao. Slobodan, radoznao, inventivan, da prepozna ono caklenje u očima deteta, kad vidi da neko nešto zna, da je ukapirao. E, to je taj vodič, to je taj lider, to je taj koji će decu da povuče za sobom, a ne koji će da dobija stalno packe. Da, koji nije puk izvršac, nije anoniman, nije ponižen. A naš je prosvetni radnik anoniman, ponižen, sad ćemo mu robote dati, ove digitalne, da on, digitalni robot je bolji od njega. Šta se on tu pita? Samo da pritisne dugme, ja pusti tog digitalnog. To se mora menjati. Stalno imam ovu paralelu. Mi igramo košarku od 60-ih, 70-ih godina kao nacija. Ne bismo bili tako dobri u košarci da smo jednostavno kopirali sovjetski model. I da nam se reklo tako ima da se igra. I tako će košarka da se igra u Čačku i u Kragujevcu i u Beogradu i u Šibeniku. Ne, nije se tako igrala košarka. Nego, jer mi smo štancovali sovjetski model,
nego pustiš trenerima. Pa da, to je razlika, imitacija ili kreacija. Trenerima pustiš maštu na volju. Da kreira. Da, kreacija. I to mora da bude ideja vodilja naše prosvete. Pusti te profesore, radnike da rade svoj posao, a onda prati ko je dobar. Znači, kao što treneri, pustiš ih da rade svoj posao, pa se nadmeću, pa onda vidiš koji da, trener da, ispliva. Pa onda drugi kopiraju, žele da se nadmeću. Ovako, svima nadmeću isto. Svima isti plan i program. Plan i program svakih 10 godina prave ne ti radnici u prosvjeti. Bolje dozgo, ministri i sekretari, sad imamo u strategiju za 2030. knjižurina ovako. Da, ko da, da. To može da pročita? Da. Ja sam to krenuo da čitam, to se izgubiš, pa to ko da čitaš one udžbenike marksizma iz 980. gde nemaš pojma gde krene rečenica, gde se završi. Milion nekih umetaka u rečenicu. Ne, to nije ključ. Hoćemo prosvetnog radnika na pijedestalu u društvu, daj mu poverenje. Daj mu poverenje da vodi. Da bude taj vodič. Nije stvar samo u plati. Sigurno nije samo u plati. Pa nije, nije. Ali vrednostom je, vrednostom stavu prema prof. Ja sam dosta stariji od vas i nisam imao prilike ni čas da završim elitu gimnaziju u nekom uopšte smislu. Zvučio sam jednu dobru gimnaziju. Jednu standardnu pristojnu gimnaziju. Ja sam čovek koji na kraju karijere, manje više ja sve ljude koji nešto znače u ovoj zemlji i bivši gostar i lično poznajem, na univerzitetu mislim, znam i ove poličare. Ja sam išao, sam bila neka prosta 45 godina mature, sad 50, ali verovatno neće, niko ni doće. 50 godina kako su završili gimnaziju. Ja sećam 5-6 profesora. Ja sam to tada i rekao. Ja sam završio karijera filozofskog fakulteta koji ipak je tu nešto i tu su neke osobe do kojih se drži. Boga mi, oni 4-5 profesora matematike, istorije, fizike i tako dalje, ti koji su baš odskakali, ja sam javno rekao, ja nisam ni blizu tome da opravdam svoj status na Beogradskom univerzitetu, kao što su oni obnašali, što kažu Hrvati, profesora gimnazije u Prijedoru, recimo to je najobičnija stvar. Prosto se nekako i držalo se do njih. Kad prođe ulicom profesor matematike, taj jedan Muharem neki Đulkić, koji je bio onako kao Gregori Pek, pa je fascinirao kao i Grigorije svojim izgledom i delom. To nema, to je jedan autoritet, jedna hodajuća legenda, nema to spora. Sada, svaki opštinski pacov se iživljava na profesorom gimnazije. Mislim, stvarno je A to je bio doba jako komunizma čak. Ja bih sad volio da vi nama sad kažete, vi to sve završate u Beogradu i odlazite u potragu neku za znanje preko Nemačke do tog velikog usivača za talente koji se zove Amerika. Pa možete li nešto ukratko sada, koje su prednosti, koje su razlike i tako dalje. Prosto da nam malo približite taj fenomen, da vi odlazite na univerzitet koji spaja dve stvari, koji uvlači u sebe talente, koji verovatno pokriva ogroman deo troškova kad se prepozna talent i na kraju se to završava, što kažu vašim finalom, vašom doktorskom disertacijom, gde vi idete korak dalje, idete pretvaranjem znanja kao takvog u proizvod i znanje koje je opredbećeno i znanje koje sad donosi novac koji vi sada na neki način ulažete u zemlju. Ja nisam pretvorio znanje u proizvod je pretvorila firma, ali idimo redom, nisam ja iz gimnazije izašao sa nekim velikim ambicijama, jedina mi je ambicija bila, što kaže Đorđe Vlašić, da postanem levo krilo. Da, da. Ne, bilo mi je ambicija da kroz fakultet dajem čistim godine u junu, kako bi mi leto bilo slobodno. Ali onda sam shvatio da mi to ide. Da očistim ja godinu,
Svi pa ovi, dobro, oko... Einstein je čistio godine, da? Nije bio... Ali ovi svi oko mene ne očistiše godinu. Da, da, da. I oni kažu, sad, to je teško očistiti godinu, a meni... A gde vi idete, bez... preko Bohuma, prema Americi, ali? Ili kako, preko Nemačke? U jednom trenutku sam već u Beogradu na ETF-u shvatio, hajde ja malo više da radim nekakav prosek, nabacim, i nakon četvrte godine sam dobio praksu u Nemačkoj i otišao, to je bila 91. godina. I odem na praksu, dugačka je bila praksa, i u Nemačkoj se zatičem bez mogućnosti da se vratim u zemlju, jer je ukinuli su Nemci letove. Ja sam imao povratnu kartu, kao student pare potrošio, kraj, šta ćeš? To je najbolje kad ne možeš da se vratiš. To je bilo najbolja investicija. Ali nemam ni vizu da ostane. Nema. Pa tako i Pupin otišao, on je otišao u parobrodu, tamo i on imao para ni da se vrati, on je morao da uspe. I nekako jedan profesor me je zadržao tamo, dao mi neku stipendiju, Nemac profesor, da završim fakultet, i sa ciljem onda sam mislio, aj sad, svidelo mi se to što radim, shvatio sam da imam dara, voleo sam elektrotehniku, zanimalo me da odem u Ameriku, i konkurisao sam na dobre univerzitete, na relativno dobre. I gde odlazite, na Carnegie Mellon u Pittsburghu? U Pittsburghu. E, i tu počinje taj... To je jedan hram, da, znanja. I to nije Carnegie Mellon jedini takav, da se razumemo, takvi su takavi Harvard, i Stanford, i Berkeley, i Princeton, i Yale, i masa drugih univerzitija, Illinois, mnogo, Caltech, ne, ima ih. Mislim, ima ih bar 20-ak koji su izuzetni. I jedan hram znanja, jedan kult znanja, baš dobar univerzit. Pa najbolji iz kompjutera. Yeah. Zajedno sa MIT-om. Stanfordom, Berkeley, Carnegie Mellon za kompjuteri. To je svetski vrh. I sećam se sa ljudima iz celog sveta. Dakle, tu nije bilo Amerikanaca. Bilo je Amerikanaca, ali ne samo Amerikanaca. Kineza, Indijaca, Nemaca, Rumuna, Mađara, Ukrajina... Pa to je ono što ja kažem, usisivač za talent. Usisivač, jednostavno, aha, cap, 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 sve na isto mesto, i svi iznova, sad, zajedno radimo. I neverovatan izazov postane isplivati sada na površinu tu, među njima. I vi živite u kampusu i tako? Ja nisam živo u kampusu, to je jako mali kampus, u centru grada, živo sam u kući pored kampusa, ali tu smo, svi radimo, živimo zajedno. Moja predstava o anglikanskim, to su veliki kampus. I kažu američki stil života, američki stil života. Sad ću da vam dočaram kako to izgleda, američki stil života na jednom takvom univerzitetu. Prvi put kad mi je majka došla u posetu u Pittsburgh, išli smo kod nekih prijatelja na večeru, dosta smo se zadržali, bilo je već prošla ponoć, i ja rekao, mama, ajde sad da vidiš, idemo na univerzitet, jedan ujutru. Idemo na univerzitet i kažem, sad da vidiš ovo, evo ti američki stil života. Jedan ujutru, svetlo u kancelariji, svetlo u kancelariji, svetlo u kancelariji, svetlo, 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 svetlo. Svi rade. Svi rade. Rade za stipendijicu, či ne rade za novac. Rade. Vole. Nagon. Sakupili su te ljude koji su željni tog rada. Željni da nešto postignu. Možda među njima ima i onih koji to rade da bi dobili, negde se zaposlili da bi dobro pošli, ali velika većina tih ljudi koji tako rade, na kraju postanu profesori, gde su tri put manje plaćeni nego idu u firmu. Pa dobro, strast je strast. Jednostavno, nagon ljudi da to tamo tako radi. To nije američki stil života. To je stil života ljudi koji imaju potrebu za stvaranje, za intelektualnim stvaranjem. I to je tako po tim univerzitetima. Kako su uspeli to da urade? Kako su napravili takav sistem da to ljudi žele da budu deo toga? Dakle, da ne vrdaju, da ne varaju, da ne prepisuju, da jednostavno žele da budu tamo. Da ih se sramota prepisati.
I sada, kako to prebaciti ovde? Neće moći dekret. Mora od prvog razreda osnovne to da krene. Od prvog razreda osnovne, ovo dobijati ocene na poklon, 15-oro u odelenju, da ima sve petice, ili 15-oro odlično, Ne može. Mora se razviti meritokratija tako što će se i trojka zarađivati. I trojka mora da se zaradi. Ako neko ima peticu, a ja četvorku, ja moram da znam zašto ta ima peticu, a ja moram da osetim bol ovde, kod sebe, da kažem, nije fair, znam i ja. A učiteljica da mi kaže, u redu, znaš, dokaži. Pa se potrudi. Pa kad ja osetim taj bol 15 puta, da ne mogu, pa krenem. Pa to je kao onaj sport. Kao onaj Novak Đoković, koga ovaj Federer tuče, u njemu kulja. I on da, želi. Da, to je strast, pa to se, nije pa samo se, novac. Pa se posveti još više treningu. E to isto može i u prosvjeti. Isti, potpuno isti sistem. Ali, ako svi imaju petice, to je kao da pustite svima da dobiju Wimbledon. Pa onda ni Wimbledon ništa ne vredi, a ni petica više ne vredi. Jednako to sport i akademski i prosperitet, znači ta želja za znanjem, ne samo za znanjem, nego i za dokazivanjem, za izazovima. Pa da, ali ovde se razvija ekonomija obima u školstvu, pogotovo visoko. Ekonomija obima, pa da ti što imaš više cipela da si rentabilniji, da imaš što više studenta ti si rentabilniji. Studenta i više radova. Ja ti... Pa pazite, i to ovo danas što se dešava, to akumulacija radova, tih si poena, to, znate šta, ja sam razgovarao sa ljudima na MIT-u, sa fenomenalnim ljudima koji za ceo svoj radni vek napisali su 20 naučnih radova. 20 radova u časopisu. Pa da, ovde niču predatorski časopis. Ali je svaki. Da. U njemu treba dve godine, tri da napiše jedan. I on takih 20-ak napisao za ceo svoj radni vek. Da, teško je kvantifikovati. To ovde se pokušava nedostatak te unutrašnje energije univerziteta nadomestiti kvantifikovanjem i tako dalje. Znači, vi to završavate. Interesantno je ovaj, šta je sad... Dobio sam doktorat, nisam ja izabrao svoj doktorat. Doktorat mi je nametnuo, nije nametnuo. Da, meni je ovo interesantno, znači vi ste Srbin u Pittsburghu, vaš je mentor Portugalac. Da. I vi ste usisani u jednu fondaciju praktično, Carnegie Mellon, tako? Carnegie Mellon, univerzitet je nastao fondacijom Carnegie i Mellona. Pa fondacija, spojeno, fondacija. Znači on je napravio sistem američki gde prikuplja resurse s polja i dovodi vas do te tačke i pokušate, vi zajedno radite, odnosno vi radite, on je vaš mentor, radite na toj disertaciji. I šta biva dalje? Disertacija moja, to je praktično bila slepa ulica. Važila je za slepu ulicu. Važila je za nešto što, zašto, govorili su mi kolege, zašto si se latio toga? Toliko njih je to pokušalo i završilo u ćošu kako, šta će ti to? Ne znam. Nešto je u meni govorilo, ma ja ću biti drugačiji. Ja ću to rešiti na neki drugi način, rešit ću ga. Ko ovo su udžbenici? Rešit ćemo ga nekako. Nekako to mora. Mora i Srbija da bude zemlja sa besplatnim udžbenicima. E tako i ovo. Nešto, nekako ćemo problem rešiti. Nisam znao kako. Ali taj izazov, dakle uopšte se nisam cenkao s profesorom, neću taj problem, daj mi neki drugi, a daj mi bežične komunikacije, bolje ću proći, bolje ću naći posao, ne. Je li teško? Daj. I takva se atmosfera napravi da to čoveku jednostavno ko mora da shvati to kao borbu na sportskom terenu. Dakle, hoćeš i da ima strasti, da ima strast. Da ima želju da pokažeš da može. I to te obuzme. To da, ne nema kreacije bez strasti, nema. Ne spava čovek dok to radi. Da. Ne može, noću se budi, razmišlja. Mislim, nisam
jedan od onih, znam da nisam jedan od onih neverovatnih genijalaca poput Tesle, ali znam da to nije moj domet. Ali volao bih nekad da vidim šta se u glavi tog čoveka dešava. Da privirite, da. Da privirim, sam da vidim Tesla... kroz koje emocije prolazio, da. Kad su ga tukli po novinama, kad su ga po tabloidima nazivali ubicom, kad su mu nameštali da konji... Da, za struju, da. Za struju, da konji padaju od njegove te naizmenične struje. Da. A on i dalje kreće. I bori se za svoju ideju, i bori se, dok na kraju nije morao sve da reši. Znači, da, ali praktično, praktično je on problem naizmenične struje rešio svojim motorom. Da. A nije bilo dovoljno, tukli su, a nemaš sile, pa je ne rešio i neonsko svetlo, mislim, da, ovaj da, princip da, gasa, da. Pa je to uradio. Pa ne, pa još je, onda je i radio aparat, mislim. Samo da dokaže da je ono prvo... Da, on je vanvremenska ličnost, ja lično sam dosta čitao Tesli, što sam ja mogao doći, i pokušao sam stalno da ga domislim i kao čoveka, I mislim da je standardni obrazac razmišljao Tesla ne funkcioniše, prosto njemu se prikazalo to. On nije naučnik u klasičnom smislu reči. On nije matematičar, ni jedna formula, ni jedan ovaj logički dokaz, što sad pričamo od stare Grčke do sada, prosto je čovjek video to i uspeo je da to napravi. Tako da standardni obrazac vrednovanja Nobelove nagrade nije on za to, on je prosto promislio, došao do toga, on je prosto... To je proviđenje. Proviđenje je to, da. Nije to. Čak i Pupin, čiji su dometi nauči manji, ali više je naučnik, u smislu edukovani. Klasičan naučnik i klasično pragmata. I on je ukapirao to. Znate vi kako je Pupin uselio u Ameriku? Ne znam. Pa on je otišao u ovu, kako se zove, u Pragu, tamo da studirao gimnaziju, poslala ga ta majka i tako dalje, koja je bila olimpijade, ili kako se zvala, od sucincari u stvari. Samo on je svojom voljom Srbin. I on se tamo tuko pio po kafanama, pivo, vamo, tamo slavijanofili, srbovanje, nacionalno oslobađanje protiv Austrije, tako da je to propade sve. I trebao da se vrati. I onda on, neće normalno da se vrati, on je u Parobrodu došao u Ameriku. Parobrodom, došao u slepi putnik. I kad se iskrsu na ono ostroj Jelice, kako se zove, su nemao nikak ni papira, ni ništa. I carin njega pita, što se došao ti? Kad ja sam došao, ja imam, koga imaš u Americi, ima li neko prihvat? Ali kaže, ja imam dva velika prijatelja u Americi. To Pupi piše u knjizi svojoj, ne da je sad neki trač. Pa koji su ti prijatelji? Kada je Thomas Jefferson i šta ja znam, Washington. I stari kažemo, ovaj nije normalan, bre. Gdje je našao da smo tom prijatelju, on je mrtvić 100 godina. I oni njega tako puste. A kako su pisane univerzite, opet je to američki model. On je čitav niza detalja u toj knjizi meni pokazao to društvo koje usisava. On je otišao, odlazi na selo, ore, tera, krave i tako, uči jezik. Vraća se posle u New York, luta pod okoma, pretovara brodove, tuče se i pa što radi. I upisuje večernju školu u Kolumbiji. I on završao u stvari srednju školu, tek tamo u Americi. I sad konkuriše on za univerzitet. I sad Amerikanci ima taj kult sporta, ekipe, falange, kao Aleksandar Makedonski, univerziteti, beđevi, veslanje. A ovdje onda nije bilo veslanje na Kolumbiji, nema šta, nije kao u Itonu i šta ja znam, već je navlačenje konopca. I kako on bio strašno jak, svaka njegova ekipa pobeđuje i onda on ulazi u tu univerzitet i kako se diže u društvu, fantastično je to njegovo, pošto je beskrajni talent i njemu to škola ide lako. I on ulazi u svet Astorovih ovih i tako dalje, da ih malo podučava, jer oni su upisani, oni su veliki donatori Kolumbije i tako dalje, ali ne ide baš matematika. I tako on ulazi polako u taj svet i on je na kraju, on je jedini naš čovjek koji je došao do vrha američkog društva. To ljudi ne znaju, Tesla je bio misterija Amerike, ali ovo je bio prijatelj sa predsjednicima, sa najbogatijim ljudima. Sam se vrlo bogati, on je bio, dao garancije liče za zajem Srbije 1917. godine. To ljudi ne znaju, mnogi ne znaju. Lično i napisao je, kaže, pa kad je srpska vlada tražila kredit, nema kolaterala, nema ko, Pupin je to izganjao, taj kredit, i onda je založio svoje ogromno imanje.
I rekao je, ako propade, kad mi ljudi kažu što radiš, što daješ hipoteku na imanje, na taj zajam, kaže, ako propade Srbije, nek propade bi ja i tako dalje. Mislim, vrlo je jedan krajnje neobičan jedna karijera. Ovaj, eto, nažalost, ostaje u Americi, možda ga je treba prenijeti kao Teslu, dobio sad ulicu i tako da. I dao je za taj dom i nema sad doma, nema idvora, nema ništa. Nema ni u Americi, sem te aule, tako dalje. Ali je vrlo, oni su dva potpuno različita tipa. Da, da. Tako da, ovaj, što kažu, mi smo se tu približili nekim granicama, što kažu, ušli smo u neku civilizaciju i tako dalje, tako dalje. Ovo mene interesuje, jedna stvar, samo da mi posvjedočite. Znači, vi dolazite u Ameriku, uradili ste to što su radili, rezultira je to patentom. Znači, ušli ste u sistem koji vas inkludira na neki način. Postoji patent, postoji novac i tako dalje. Imate Pittsburgh koji se diže kao jedna industrija čelika koja propada. Tone Pittsburghu probleme i vi sad kažete da se Pittsburgh, jer je globalizacija odnela to sve čeličare u Kinu i tako dalje, propao je Pittsburgh, propao je Detroit, i vi sad kažete da je država američka i društvo uspjelo da revitalizuje Pittsburgh. Pa i kroz univerzitet, država, i kroz IT sektor i tako. Samo društvo je, pazite, Pittsburgh ima dva fenomenalna univerziteta, jedan tehnički, jedan medicinski, i na toj bazi se društvo i ceo Pittsburgh gradi. Znači, IT industrija i medicinska. Znači, uspio je da se rekonstruiše i tako da. I sad je ideja, evo, znam da je vreme odmaklo, ali evo, i sad je ideja da se deo toga što kažu i novca i dobitka i duga prema državi, da se odužite kao jedan profesor univerziteta koji prvi profesor koji ima donaciju ili koji ima fondaciju. Ja nemam, ima Novak Đoković, ima i sportisti, ima i bogataši, trgovci i tako dalje. Namenjen je sasvim trećim stvarima, lečenju, sirotinji, vamo tamo. I vi ste jedini koji imate donaciju za besplatne udžbenike. Hoćete izgurati to? Pa već smo izgurali. Da. Ne, to je jednostavno, pazite, otidite na internet. Izguglajte besplatne udžbenike, free textbooks u Australiji, u Rusiji, u Americi. A kako tumačite tu strast koja se sad obrušla na vas od izdavača, od direktora, od pitaj Boga koga? Pa šta je to sa nama da neće ni džabe? Pa nevjerovatno. To je meni nevjerovatno. E to je sad, što kažu, krajnji krug je ono, nažalost, nemamo vremena. To su sad ovi napadi. To nisu pravi udžbenici. To će biti kupusare. To je neverovatno. Samo da se ubije ideja i da se mi vratimo u to da udžbenici moraju biti skupi. Da je to biznis. Da je to biznis. Da je znanje biznis. Da je obučavanje biznis i tako dalje. Pravite biznis od nečeg drugog. Ako ste toliko pametni, prodajte to vaše znanje Kinezima. Prodajte nekom drugom. Ne deci. Ajte, ako smo toliko pametni, profesori univerziteta, jer se pamet ogleda samo u tome da se napiše udžbenik i da se na njemu zarađuje. Pa to je smiješno, da. Nije, ajde neko da proda. Ne, ovo mene liči kao da svaki lokalni pop treba da ima svoju Bibliju. On treba da propoveda, ne da piše Bibliju. A onda da bude Biblija na slobodnom tržištu, pa svako da se bori za tržište Biblije. Ne, nažalost, vrednostno je krug poremeće. Znači, ja meni, ti meni tablet, ja tebi udžbenik. Ništa, hvala vam na razgovoru. Razgovoru nikad kraja, mislim, ja se izvinjavam. Lepo je bilo. Hvala vam još jednu, pa bit će prilike. Možda ova... Inspirativni ste. O društvu. I duhovi. Važi, hvala vam. Hvala vam.